Ćao svima dragi moji, dobrodošli na kanal Šerpica. Ja sam Ivana i za danas vam pripremam ukusnu brzu grickalicu. Pripremamo krekere od susama i piva. Idealno da grickate u večernjim satima uz neki film ili da poslušate vaše goste i naravno pogodno je i za sve proslave kao što su neke partije, žurkice i rođendani, tako da uživajte sada u narednih par minuta. Za pripremu ovih krekera potrebno je 1,5 šolja piva. Šolja sa kojom ja merim je 1,8 dl. Ako koristite veće šolje, potrebno je malo jače posoliti testo i dodati koju kašiku više susama. Zatim dodajemo 1,5 šolju ulja. Jednu i po kafenu kašikicu soli, seme susama sam prethodno propražila na ringli da dobije lepši ukus, dodajem oko 5 kašika, i zatim dodajemo brašno, potrebno je 5 punih šolja brašna. U brašno dodajemo 1 kesicu praška za pecivo i sve zajedno izmešamo. Da se zamesi ova smesa potreban je nepotpun 1 minut, znači zaista brzo se zamesi i spoji sve, nema potrebe da se dugo mesi. Čak rukama ni ne treba mesiti, nego samo kašikom promješati. A ako ne želite da koristite alkoholno pivo, mada ono ne smeta jer alkohol tokom kuvanja i pečenja ispari, možete da koristite i bezalkoholno pivo. Neki ove krekere prave i sa belim vinom, tako da vi možete iskoristiti belo vino ako ga imate. Količina je ista svih sastojaka u tom slučaju. Zatim odmah pravimo male kuglice, što manje ih napravite, krekeri će biti manje, imajte na umu da će oni tokom pečenja malo da narastu, ne čekamo da testo narasta, odmah pečemo. Zagrejemo dobro aparat za bakine kolače i stavljamo kuglicu, poređemo sa malim razmakom da se ne bi krekeri zalepili. Pečemo ih oko minut do 2 minuta, sve zavisi i od jačine vašeg aparata. Ne treba da previše porumene, ali ne smije ni da budu mekani, jer treba da budu hrskavi. I tako radimo sve do kraja dok ne ispečemo sve krekere. Pečene krekere čuvajte od vlage da ne bi omekšali, najbolje ih čuvati u papirnoj kesi ili u nekoj dobro zatvorenoj hermetičkoj kutiji.
I ništa vam drugo ne preostaje nego da uživate sa vama dragim osobama u ovim ukusnim grickalicama.